pas Vuf. Vidiš li kako je lepa jesen? A znam koliko voliš da se igraš lišćem. Ajde, hajde! Budi pažljiv, Vuf. Nećeš uspeti da ih uhvatiš sve. Ali možeš da uhvatiš ovu kosku. Da, bravo! Početnička sreća. Odakle dolazi sve ovo lišće? A, to je Pops, veverica, pravi šaljivdžija. Hoćeš li da se igraš sa Vufom? Zabavnije je kada se igraš sa nekim. Ali ne zaboravi na kosku, Vuf. Gde ćeš da je sakriješ? Zakopat ćeš je u zemlju, dobra ideja. Ali kada je zakopaš, ko ćeš kasnije znati gde je? Beri kamen, da obeležiš mesto gde si zakopao kosku. Veoma pametno, Pops. Dunuo je vetar. Ima toliko lišća da će sigurno prekriti kamen. Potrebna ti je zastava da bi se videla iznad lišća. Sada možeš bezbrižno da se igraš. Pazi! Zastava! Pops, Vuf, stanite! Zastava je pala dole. Pored svog ovog lišća više nikada nećemo pronaći tvoju kosku, Vuf. Imam sjajnu ideju. Pops, uzmi ovu metlu. Wow, Pops, baš dobro čistiš. Vidite, beli kamen. A ispod kamena se nalazi koska. Hvala, Pops. Šta to radiš? Wow, kako lepa koska. Praviti stvari od gline je tako zabavno. Vidimo se uskoro, drugari. Kako napraviti psa Vufa? Da biste napravili psa Vufa, potrebna vam je bela glina, komad brown, komad crne, malo roze i malo crvene, kao i plastična spatula za sečenje. Za početak, uzmite belu glinu i podelite je na 4 dela. Od svakog dela dlanovima napravite lopticu. 2 loptice spljoštite. Onda vrhovima prstiju veći deo razvucite i napravite telo. Razvucite jednu stranu ovog dela i tako napravite vrat. Od drugog dela napravite glavu. Sada napravite kobasicu i podelite je na 4 dela za Vufove noge. Savijte krajeve i napravite stopala. Od manje bele kobasice napravite mu rep i uvo. Spljoštite 3 brown kuglice. 3 za šare na njegovom telu, 1 za nos. Oblikujte malu brown kobasicu i secite oba kraja i napravite završetak njegovog repa i onda spljoštite drugi kraj za drugo uvo. Spljoštite vrhovima prstiju 2 male bele i 2 male crne kuglice da biste napravili beonjače i zenice. Oblikujte jednu malu roze kobasicu da mu napravite osmeh i jednu malu crvenu za njegovu ogrlicu. Sada je pas Vuf završen.